Poštovani gledaci, dobar dan. Dobrodošli u još jedan podcast Zdrav životni vodič sa Danijelom Davidov-Kesar. Zadovoljstvo je što možemo da ugostimo danas jednu fenomenalnu osobu, jednu fenomenalnu gošću, jer ima tako malo godina, toliko toga je postigla do sada. Ona se zove profesor dr. Mija Rakić, specijalista paradontologije i oralne medicine i živi i radi u Francuskoj. A posebno je po mnogo čemu, jer je sa svojih samo 32 godine uspela da uđe u najveći evropski vrh kada je reč upravo o paradontologiji i uopšte o stomatologiji, svemu onome o čemu ćemo govoriti danas u našoj emisiji. Potiče iz stare beogradske porodice, dedo je bio akademik, tata je poznati profesor, lekar, tetka takođe, poznati ginekolog. Dakle, cela porodica je bila, da kažem, u svetu medicine i dalje je takođe priznata i poznata, a njoj jednostavno možda nisu dozvolili, pričat će ona o tome, da i ona postane lekar, pa je zato otišla u stomatologe. Ali ipak se to sve negde isplatilo, slobodno mogu da kažem, jer je otišla u beli svet i napravila zavidnu karijeru. Tako da ćemo pričati i o stomatologiji i o njenom životu tamo i svemu onome gde ona zapravo promoviše Srbiju na najbolji mogući način, a to je veoma značajno u današnje vreme. Mija, dobar dan, dobro mi došla. Dobar dan, Danijela. Hvala na pozivu i stvarno hvala na ovom uvodu. Zaista, zaista iskreno hvala na svim ovim rečima. Prosto se osjećam neprijatno koliko ste to eto lepo sve rekli i zaista je dirljivo. Hvala vam najlepše. Nema na čemu, to je jednostavno istina. Kad naši ljudi uspiju negde u belom svetu, a nekako možda u Srbiji ne znaju dovoljno za njih, meni uvek bude nekako teško jer želim da se čuje šta sve oni rade i kako nije to samo njihov lični uspeh, nego i uspeh zemlje iz koje potiču. A ti to sigurno radiš i to radiš na pravi način. Ja se zaista nadam, u svakom slučaju se trudim, a sada zaista bih iskoristila priliku da uzvratim i neki kompliment. Ja sam zaista ponosna što imamo nekoga kao što ste vi, koji prosto, mi smo vrlo vredan i kreativan narod, definitivno, se po tome ističemo svuda. Međutim, izbor, koncipiranje, tema, izbor ljudi i prosto taj neki kontinuum koji vi pravite je zaista divan. Evo reći ću zašto to kažem, osim što se meni naravno na ličnom nivou sviđa. Mislim da je komunikacija u medicini jako bitna. Pri čemu obično kad se to kaže, kad kažete mojim kolegama, prvi neki refleks bude da se komuniciraju neka nova dostignuća, neke nove studije, novi lekovi, nove terapije i tako dalje. Međutim, to je jedan naš profesionalni deo. Ali čemu služi medicina ako ona ne može da posluži ljudima, pacijentima, a ljudi ne mogu da to iskoriste uopšte na ispravan način ukoliko vi njima to ne iskomunicirate na ispravan način. A vi birate idealnu tematiku i birate idealan ton na koji način to u stvari prezentujete i time zaista aktivno utičete u širenju medicine na onaj pravi način. Zato što kažem, komunikacija među nama je samo jedan mali deo, ali ukoliko vi to ne možete da dostavite ljudima tako da ljudi mogu da primene upravo u svakodnevnom životu, onda to zaista, mislim, je smešno. Tako da hvala vam najlepše. Hvala, hvala što tako mislite. To je negde i naš cilj, zaista, da ljudi shvate da kroz neke male promene u svom životu zaista mogu mnogo toga da doprinesu na svom ličnom razvoju i naravno na i fizičkom i mentalnom, da kažem, zdravlju. I to je ono što je najvažnije, da čuju, da to primene i da shvate zapravo da smo im na neki način pomogli. To je ono što je najvažnije. To jeste zaista najvažnije. Evo da krenemo od paradontologije. Mija, tvoja oblast, time se baviš jako dugo. Ajde da kažemo šta to zapravo znači. Kako neko može da zna da ima upravo paradontopatiju i zbog čega je i sve više istraživanja. Ja znam da je to ranije bilo samo, bar kad sam ja čitala neke istraživanja pre, ne znam, 20 godina, da je često bila povezivana sa dijabetesom. A sada je povezivana sa brojnim sistemskim bolestima i sa Alzheimerovom bolešću, rekla sam sa šećernom bolešću, sa nekim dodatnim sistemskim
problemima, a također recimo i sa sterilitetom, sa privremenim porođajem. Sada ne nabrajam, zaista je širok spektar kako zapravo parodontopatija utiče na naše zube i na uopšte naše zdravlje kompletnog organizma. Ovako, upravo, parodontopatija i uopšte parodontalne bolesti, pošto toliko držite do jednog visokog nivoa medicine, ajde onda da se izražamo zaista onako na najvišem nivou. Znači, parodontalna oboljenja objedinjuju, grubo rečeno, dve grupe oboljenja. Jedna grupa oboljenja su parodontitisi o kojima vi pričate, a to su bakterijska zapaljenska oboljenja koja dovode do pravljenja parodontalnih džepova koji razaraju meka tkiva, znači desni, ono što mi vidimo, i neka druga meka tkiva koja ne vidimo, a to je parodontalni ligament, o tome ću malo kasnije da pričam, jedno vrlo interesantno tkivo, i razaraju kost. Međutim, ne završava se samo tu ceo problem. Prosto, parodontalna tkiva su jako specifična tkiva i jednostavno njihova građa, da sad ne ulazim mnogo u anatomiju i histologiju, prosto takva im je struktura da jednostavno mnogo lakše krvni sudovi propuštaju te negativne faktore koji se proizvode tokom oboljenja. I to samim tim dospeva u sistemsku cirkulaciju, znači u krvotok, i neki princip kako organizam funkcioniše u zapaljenjima, a vi ste u vašim podcastima pokazali da skoro sva oboljenja i svi patološki procesi se zasnivaju na nekom obliku zapaljenskog procesa. Znači, prosto ti zapaljenski medijatori onda migriraju baš na neko mesto gde se nešto u tom trenutku dešava. I na taj način, na raznorazna neka oboljenja, bilo da je to dijabetes, bilo da je ateroskleroza, bilo da su to alzheimerski plakovi u mozgu ili Parkinson ili reumatoidni artritis, znači prosto ti zapaljenski medijatori dolaze i dospevaju na ta mesta koje su već inicijalno u nekom problemu, da tako kažem. Mija, ako mi imamo parodontopatiju, da li to znači u kom procentu ili šta će biti okidač da ćemo dobiti recimo Alzheimerovu bolest, dijabetes ili nešto u životu? A što ne znamo možda da imamo? To je vrlo interesantno i vrlo važno pitanje, zato što kao neko ko je baš u biomedicinskim istraživanjima, postoji jednostavno nekada i malo poigravanje sa tim informacijama i malo se traži na nekom ekskluzivitetu. Ne bih mogla da odgovorim, bilo bi neetički da kažem da će parodontopatija dovesti do nekog oboljenja, to je apsolutno, to ne može ni da se dokaže, bilo bi neozbiljno uopšte govoriti na taj način, ali ono što mogu da vam kažem i ono što su pokazale studije jeste da parodontopatije doprinose u stvari pogoršanju inicijalnih patologija, znači pogoršanju samog stanja, dovodi do nekih, ako je neka bila možda umerena forma, doći će do neke malo zbiljnije, i ono što je još gore, u slučaju terapije utiče da pacijent lošije odgovara na terapiju. Eto, to bi bili neki osnovni mehanizmi kako parodontopatija utiče na ta sistemska stanja, jer nisu samo oboljenja, znači pričamo i o starenju koje je fiziološki proces, znači to je fiziološki proces koji se neminovno dešava, a sada mi sa našim znanjima pokušamo da obezbedimo takozvano zdravo starenje. Znači, u okviru zdravog starenja isto je jako bitno držati pod kontrolom parodontalno zapaljenje da bismo zadržali tog našeg seniora, da ih tako nazovem, u nekom fit stanju. Stanju, da, eto. Da, da. Ali Mija, da li je krvarenje desni kada peremo zubi i primetimo da se pojavi krv, da li je to neki prvi znak parodontopatije? To je obično prvi znak koji pacijent primeti, ali nije nužno prvi znak parodontopatije. Problem sa parodontalnim oboljenjima i tkivima koje su tako savršena, zato sam izabrala tu granu, ali ima i svojih nedostataka. Jedan od nedostataka je što jednostavno nervni završeci su malo siromašni u ovom delu tela, prosto, i jednostavno te neke bolesti i prve faze bolesti prolaze, kako mi kažemo, asimptomatski. Znači, ne javljaju se simptomi koje bi pacijent mogao da primeti. Ali parodontolog može da ga primeti i naravno nije velika tajna, kao i u svim bolestima u medicini, što ranije nešto otkrijete, to je veća šansa da ga uspešnije zaustavite, izlečite, jer u nekim fazama više i ne možete da izlečite, i naravno nije zanemarujući faktor i finansijski faktor. Znači, kada se nešto otkrije u ranoj fazi, troškovi bilo kojih intervencija su manji, zato što iziskuju manje kompleksne pristupe i manji broj budućih poseta. Eto, da. To bi bio onako da. Možda znači, potpuno. Znači, krvarenje iz desni prvi simptom parodontopatije. Koji pacijent primeti? Šta su još simptomi?
Pa, sada zavisi koliko je neko posvećen sebi. Znači, kod ljudi koji vode računa, koji onako malo više gledaju usta dok peru zube i tako dalje, jesu upravo, znači, krvarenje desni, možda neki zadak kreće da se javlja, a posle, kod ljudi koji ne primete ili ako se na nekim lokacijama desi koji nisu baš evidentno u prvom planu, da tako kažem, narodski, znači, jednostavno dolazi do pomeranja zuba, znači, ljudi mogu da primete da nekako... Klati kada, se, recimo, neki zub. Pa, tu da. Već kad dođete, da, onako dođe već... Da, dođe do krajnjeg stadijuma. Naravno, ali... No, ako primećujete da nekako kad zagrizate, nije to baš isto, nije to bol, nije to baš smetnja, ali nije to neprijatan isto. Neprijatan osjećaj u ustima. Znači, prosto ti zubi kreću malo, što mi kažemo, da migriraju, odnosno da menjaju diskretno položaj. Naravno, možemo da dođemo u fazu da potpuno promene položaj, da se klate, da ispaduju, ali ajde sad nećemo baš, mislim da... Baš sam to teo da pitam, krajnji stadijum bolesti je upravo ispadanje zuba. I kako se problem leči? Kad se primeti, kad se utvrdi, zavisno od faze, naravno, ali da li mi možemo da sačuvamo naše zube ako otkrijemo da imamo ovaj problem? Kako? Evo ovako, znači, dozvolite mi da napravim možda jednu onako genezu kako to ide od najboljeg do najgoreg slučaja. Znači, uopšte koncept i pristup parodontološkog tretmana jeste da se uklone sve naslage koje su bakterijske, koje mogu da budu kalcifikovane ako dugo opstaju ustima, odnosno zubni kamenac. I jednostavno cilj našeg, prvi cilj našeg parodontalnog tretmana jeste da uklonimo uzrok zapaljenja infekcije. Znači da uklonimo te naslage i to je onako grubo rečeno. Međutim, to sve ide mnogo šire. Zašto? Zato što u parodontologiji aktivnu ulogu igra pacijent. Zato što ne dešava se, vi ne jedete samo pre nego što dođete kod pacijenta, znači vi jedete svaki dan, više puta dnevno, Bogu hvala. Znači, aktivnu ulogu u celoj priči igra pacijent. Znači, prva faza koju mi radimo kada naš pacijent dođe kod nas, mi ga pregledamo i mi porazgovaramo. Sastavni i možda najbitniji deo parodontološkog tretmana je razgovor sa pacijentom gde mi skupljamo u stvari informacije o njegovim navikama. Znači, koje su to navike, ne samo oralno-higijenske, nego da li puši, koliko puši, da li ima neke sistemske bolesti, da li ima neke dodatne faktore, mi to nekako... sklapamo u priču i pravimo našu procenu i listu rizika koje bismo mi morali da korigujemo kod tog pacijenta da bi uopšte naš tretman imao ikakvog smisla. I onda mi konkretno pacijentu ukažemo na to šta bi trebalo da promeni, mi ga edukujemo, motivišemo. Edukacija i motivacija su sastavni deo parodontološkog tretmana. Znači, zato što pacijent mora da razume koje su njegove tkiva, šta se dešava, kako može nešto da uradi, jer upravo uloga pacijenta u parodontološkom tretmanu je aktivna. Posle toga mi pribegavamo uklanjanju svih tih uzroka vidljivih zapaljenja i infekcije, uz to dajemo određen režim pacijentu kako da se ponaša, kako da drža oralnu higijenu, zavisno od prisutnih faktora mu propisujemo neke dodatne dopunske stvari i naravno ukoliko je neki onda se to završa u ovoj fazi ukoliko je neka, da kažem, početna faza oboljenja i to je vrlo uspešno. Kažu, parodontopatija ne može da se izliči, pa mislim, to je, da kažem, sastavni deo našeg tela po novim teorijama infekcije, znači to nije klasična infekcija i uzrokovane bakterijama koje mi inače imamo u telu, znači bilo bi sumanuto da želite da eliminišete, ali možete jako lepo da držite to u jednom normalnom stanju, da budete zdravi. Ukoliko dođemo u fazu da je to otišlo u neku narednu fazu, a kako to merimo? Merimo prema defektima koji se javljaju u kosti i mekim tkivima koje mi ne možemo da rešimo, odnosno kada primenimo uklanjanje svih tih uzročnika, tkiva se neće vratiti u prvobitno estetsko i funkcionalno stanje i jednostavno mi moramo da pribegamo nekim intervencijama da mi nadomešćujemo ta izgubljena tkiva, onda ulazimo u tu hirušku terapiju. Tokom hiruške terapije mi prosto otvaramo te džepove, uklanjamo ono što ne možemo bez hiruškog pristupa da ne možemo da mu pristupimo, ne možemo da vidimo, pristupa se opet čišćenju, još jednom naglašavam da bi prosto ljudi shvatili do koje granice je značaj oralne higijene uopšte u samoj prevenciji parodontalnih oboljenja. I onda posle toga, zavisno od tipa defekta koji imamo, koristimo koštene zamenike, membrane, razne neke, pa nekad i transplantate, zavisi od konkretnog slučaja, znači koristimo razne neke hiruške tehnike i biomaterijale da nadomestimo ta tkiva tako da ona ponovo budu funkcionalna, da zub bude stabilan
i da pacijent naravno ima jedan odgovarajući estetski ishod. I stalno govorimo prevencija i održavanje oralne higijene. Na koji način najbolje mi možemo da održavamo oralnu higijenu? Šta je ono što vi savjetujete stomatolozi, mislim generalno, a i ti lično, da je najbolje raditi? Koliko puta da peremo zube, koje četkice da koristimo, da li treba koristiti konac, gde su interdentalne četkice, šta je to što svako treba od nas da radi svakodnevno? Pa, parodontolozi se tolike godine bave studijama da utvrde koji bi bio neki najoptimalniji način održavanja oralne higijene. Naravno, imamo ceo niz tehnika pranja zuba, imamo sada manuelne električne četkice, imamo četkice različite tvrdoće, imamo konce, imamo interdentalne četkice. Znači, to je sada gomila nekih stvari koje se uključuju. Međutim, bilo bi neozbiljno i bilo bi protiv, u stvari, moderne parodontologije da se daju neki opšti, konkretni predlozi. To je ono što parodontolog upravo treba da propiše pacijentu kada ga vidi, kada sa njim porazgovara, zato što nijanse u stvari u kombinaciji svih ovih stvari su ono što će da u stvari direktno utiče na stepen uspeha. Jeli? Znači, konkretan primjer bi bio sledeći. Konkretan odgovor na vaše pitanje je optimalna oralna higijena fenomenalna, izvodljiva i neverovatan ima uspeh u prevenciji. Koliko god to delovalo, smešno. Da kažem, smešno, yes. Da smo naučili na koji način. Ali yes. Ljudi često grešu u nekim običnim stvarima. Evo da krenemo od pranja zuba, pa može neko agresivno pere zube ili nije na pravi način, yes. I onda dolazi do problema. Jest. Znači, što se tiče pranja zuba, tehnika pranja zuba postoji neka univerzalna takozvana rotaciona horizontalna tehnika. Ima ih raznih, ali uopšte se ne bih time sada zadržavala. Zato što kažem, to je jedan ovako opšti stav, međutim, retko ko, odnosno ne retko ko, bilo bi neozbiljno da uopšte pričamo o tome, zato što zavisno od pozicije zuba, da li neko ima povlačenje desni. Znači, mnogo faktora tu utiče. Zubi trebaju da se peru idealno posle svakog obroka. Ono što nikako ne sme da se, nikako da se preskoči je pranje pre spavanja, prosto zato što se tada pljuvačka koja je bogata tim zaštitnim mehanizmima manje luči i, znači, mikroorganizmi imaju celu noć da naprave žurku, jel tako tu? Znači, to je ono što mora. Idealno zubi se peru posle svakog obroka da bi se jednostavno taj bakterijski biofilm ili biofilm od hrane koji možda nije inicijalno kompletno toliko rizičan po sastavu bakterija, ali da on ne bi služio kao neki skelet za te nevaljale bakterije da se ugrađuju u njega. Znači, to je ono što je optimalno. Upotreba konca interdentalnih četkica je važna, ali opet, uz procenu koji tip, kada, koliko, to su sve stvari koje jako utiču. Obično pacijenti pitaju oko izbora pasti za zube, rastvora, na primjer, to je jedan onako interesantan aspekt koji mislim da treba se pomene. Mi često kažemo da izbor paste za zube nije toliko bitan jer prosto najkraće boravi u ustima, da pasta treba da sadrži osnovne sastojke i da je najbitnija tehnika pranja zuba. Što se tiče oralnih antiseptika, odnosno rastvora, to je nešto gde mi imamo velike probleme. Imamo probleme iz razloga zato što prosto to je nešto što kupujete bez recepta, možete kupiti u samoposluzi, možete kupiti u Liliju, DM-u, to je super. Međutim, to nije za ikru. To su ozbiljna sredstva koje moraju da se primenjuju u tačno određenom vremenskom periodu i režimu. Inače, možete da izazovete potpuno kontraproduktivne efekte. Mislim, neću da pričam o estetskim efektima, prebojavanje zuba, ispuna kompozita, nego jednostavno možete dovedeti do antimikrobne rezistencije ili da u trenutku kada pacijentu zatre treba stvarno taj antiseptik, koji je jedno mnogo moćno sredstvo kada se primenjuje kako treba, ali jednostavno u tom trenutku neće delovati. Znači, ako sami na svoju ruku kupujemo razne one rastvore... I bučkate, da, bučkamo, i malo ovo mi je lepo. Da, to može da izazove više štete nego koristi. Apsolutno, apsolutno. Iako je to onako vrlo prijatno, da je jedan lep zadah, onako prosto, mislim... Ja i mislimo, verujte da većina ljudi misli, evo, i ja mislim možda da je to neki deo održavanja oralne higijene, yes. A zapravo nam je to greška velika. Može zaista da izazove probleme i to je jedan onako isto smešan faktor, pri čemu sada, ako pričamo i o medicini, znači,
po novim teorijama mikrobiologije, problem je u tome što te streptokoke koje mi imamo u ustima prirodno, jednostavno one uče te neke obrasce rezistencije i one se sele u sve delove tela. Znači, to nije samo sad za lokalne, nego neko će da dobije posle možda neku infekciju, drugu, bilo da kreće grlo. Sve zapravo iz, da kažem, od zuba kreću mnoge bolesti. Yes, to je ključno u celoj priči. Znači, i prosto celo shvatanje tog uticaja na celokupno telo, da to nije jedan izolovan deo koji se obično vezuje za estetiku, definitivno to je ono prvo što vidite na čovjeku, je osmeh, jel tako, zubi, naravno vrlo, vrlo, vrlo važan ovaj faktor. A koliko je bitno, recimo, za parodontopatiju da se nose i kad se primeti da se nešto dešava u svo ovu terapiju koju si pominjala, koliko je bitno, recimo, i da se nose proteze, da se zubi isprave ako oni krenu da migriraju? E, to je sad opet pitanje tajminga. To je sad ono, u stvari, cijela moderna medicina koja ide u tom smeru, kako mi zovemo, personalizovane ili precizne medicine, jeste u stvari, ne postoji generalni pristup, nego svaki pristup je uzrokovan mnogim nekim faktorima. Znači, apsolutno mal pozicija, odnosno pogrešan raspored zuba ili zagreže je nešto što negativno utiče na pojavu, odnosno pozitivno utiče na pojavu parodontopatije ili negativno za parodontalno zdravlje, precizno se izrazim. Ukoliko to radite u mladosti, to je mnogo bolje, zato što prosto takav je odgovor, takav je hormonski sistem koji utiče na prosto metabolizam kosti, da kost može bez nekih šteta lepo da se adaptira bez nekih problema. S tim da, moram da kažem da imamo mnogo problema isto i sa ortodontskim aparatima, dešavaju se povlačenje desni i tako dalje. Znači, sve je jako kompleksno. Ne bih želela da ispadne sada da pravim od stomatologije i parodontologije ne znam kakvu priču u odnosu na neke ozbiljne patologije. Međutim, realno je vrlo komplikovan i vrlo je kompleksno. Odgovor na vaše pitanje, idealan zagrižaj, idealna pozicija zuba je savršena jer ćete da smanjite rizik od akumulacije plaka na nekim mestima gde to nije kako treba. Naravno da je dobro, međutim, s tim mora isto jako pažljivo, mora da se procenjuje cijel ovaj aspekt i naravno tu opet igra aktivnu ulogu pacijent, oralna higijena i pristup samog ortodonta koji često treba da bude napravljen plan terapiju zajedno sa parodontologom da bi se sprečilo. Jer tu kod mladih pacijenata, sad to je ona druga grupa parodontalnih oboljenja, to su povlačenje desni, odnosno recesije, znači najviše, da ne kažem možda procentualno, kod mladih ljudi imamo recesije kod ljudi koji su imali ortodontske aparate, zato što se ne primenjuju primereno. Ortodontski tretman je otišao jako daleko, vi možete tako lepe rezultate da izvedete neestetski, kao što ste rekli, funkcionalno, preventivno, u smislu prevencije bolesti. Zbog pre svega i prevencije bolesti i zbog dobrog zagrižaja i svega što nosite sa sobom. Naravno, znači zagrižaj može da dovodi i do trigeminalnih neuralgija, mislim ne možda odmah, ali kasnije. Znači, vrlo je bitno, ali mora da se zna kako se radi, dinamika, praćenje bioloških procesa, godina pacijenta, gomila stvari tu igre i upravo tu jeste, znači, čar i važnost te personalizovane medicine, odnosno polivalentne, multidisciplinarne medicine, gde jednostavno sagledate sve konkretne faktore. Vi imate neki protokol, ali onda uključujete samog pacijenta, vi ga skrinujete, vi identifikujete njegove potrebe, njegovu situaciju, trenutnu, buduću, profilišete ga i onda zajedno, odnosno na to, vi praktično krojite taj inicijalni protokol tako da on dobije nešto što će mu donese ono što on želi. Ali eto, ima ljudi koji kažu, baš me briga za parodontopatiju, nije ni bitno, ako mi zubi ispadne, stavit ću implant i završit ću posao. I zašto je to pogrešan stav? Evo, pa dobro, sada pitati to parodontologa, to je baš onako lepo pitanje. Znate, u parodontologiji, parodontolozi važe za ljude koji se bore za zube od kojih su ti digli ruke. I sada, kada, znate, implantologijom se bave obično ljudi koji su iz hiruških grana, znači specijalista parodontologije, oralne hirurgije ili maksilofacijalni hirurg, bave se i protetičari, ali u nekim jednostavnijim slučajevima obično. I sada parodontolog uvek ima svoju tu zaštitničku priču gde kaže, ok, implanti su super, ali moji svi problemi koje sam imao dok sam pokušavao da spasim taj zub, da se ne izgubi usled parodontopatije, se sele na implantat. Znači, kod parodontopatije imamo faktor oralne higijene koji je neki faktor koji možete da kontrolišete, međutim imamo neke faktore koje ne možete da kontrolišete. Znači, neko jednostavno ima specifičan sklop
bakterijski u ustima, u zdravom stanju, prosto takav mu je, jednostavno njegov mikrobiom je takav da jednostavno ima takve neke mikroorganizme koji će nekada da izazovu mnogo štetniji imunološki odgovor nego kod nekog drugog. Znači, ako imate to, vi i sa oralnom higijenom mnogo možete da učinite, ali taj čovjek mora da bude pod mnogo većom kontrolom i nećete moći uvek sve da iskontrolišete. Znači, to je tako pacijent je pod rizikom. Ali i Mija, izvini što te prekidam, ako, ako neko ima periodontopatiju i sad misli postavići implant, taj implant će isto ispasti kao i onaj zub koji je prethodno ispao. Apsolutno. Znači, sve što su faktori rizika i sve stvari koje nisu, koje ne mogu ili neće da se reše na nivou zuba, se sele na implanta. Tako je neko imao lošu oralnu higijenu i zbog toga izgubio zub, izgubit će implantat još mnogo brže. Da. A koje su sve komplikacije? Dosta se time baviš u svojim istraživanjima. Koje sve komplikacije mogu da nastanu ako, naravno, sada ugradimo implante? Jer koliko god je to nešto lepo, novo, super je što je uopšte tako nešto osmišljeno i zaista jedna fenomenalna stvar. Ali da to jednostavno donosi neke komplikacije o kojima ništa ne znamo. Jeste. Nažalost, implantati su jednostavno doživljeni kao jedno epohalno rešenje. Implantati jesu zlatni standard u nadoknađivanju izgubljenih zuba u funkcionalnom i estetskom smislu, definitivno. Međutim, to nije sve moguće rešenje. Kada su se pojavili, to je bila groznica. Evo rešenje, doživotno jednom ugradim implant, miran sam do kraja života. Ta priča više ne stoji i to nije greškom lekara ili greškom implantološke kuće. To je prosto jednostavno zato što vi ugrađujete nešto što nije prirodno tkivo. U jednu sredinu koja je konkretno ustima, implantati, koncept je preuzet iz ortopedije, nije to nikakva velika tajna. Znači, titanijumski implanti su ista stvar kao za kuk, kao za koleno, samo jednostavno su primereni po svojoj morfologiji da podsjećaju na zub. Problem sa implantatima i sa titanijumom je što ga vi napravite u fabrici i onda ga ubacite u usta gde ima kisela sredina, pa imate bakterije, pa imate taj strašno jak zagrižaj koji vlada uopšte fiziološki, znači prosto snaga zagrižaja koja vlada ustima je ekstremno jaka, jača nego i prosto jača nego u drugim delovima tela čak često i jednostavno sve su to neke stvari koje utiču na implantat koju vi ne možete reprodukujete kada ga pravite u fabrici. Problem sa implantatom je sledeći, znači prvo ljudi trebaju da znaju da kada se jedan zub izvadi od 4 inicijalno tkiva koje čuvaju parodontalnih tkiva, koje čuvaju stvari taj zub u glavi, vi gubite 2. Znači, automatski možete računati da je implantat za 50% matematički rečeno osjetljiviji od prirodnog zuba na sve komplikacije. Pri čemu vi gubite taj famozni parodontalni ligament o kome sam ja pričala, koji je jako bitan, zato što prvo, on je izvor regenerativnih mehanizama. Znači, sigurno si čitala da mezenhimalne stem ćelije se izoluju iz parodontalnog ligamenta ili iz usta, ali to obično bude parodontalni ligament ili umljac i tako dalje. Znači, prosto vi to tkivo više nemate. Znači, automatski nešto što bi vas štitilo, nešto što bi ga čuvalo, vi praktično glavno parodontalno tkivo gubite u funkcionalnom smislu. Šta dalje se nastaje kao problem? Implantati, drugo tkivo koje gubite je cement zuba koje zajedno sa parodontalnim ligamentom amortizuje te jake sile. Znači, mi imamo tu kost prema implantu vezu i jednostavno taj implantat je direktno izložen svaki dan kada jedete, žvaćete, znači trpi te sile, a fali mu jedan amortizer. Znači, to ga opet čini onako malo osjetljivim. Šta se dalje dešava? Imate parodontalne bakterije. Prvo pretpostavka, ako izvadite zub koji je bio sa parodontopatijom, logično, neke bakterije će tu da ostanu. Koliko god vi dali pacijentu i antibiotik i vi ćete sve to da pripremite i da očistite i da dekontaminirate, koliko god možete. Međutim, ne možete sve da uklonite. I studije pokazuju da u prvih pola sata implantat je već kolonizovan sa istim bakterijama koji su bile na zubu. Znači, automatski, nije isto kod da se zdravo u zdravu. Znači, to je retko. Može kada neko na basketu izbije zub, to je super. I nemamo problem s tim ljudima uglavnom. Ali nije to slučaj. Znači, većina indikacije su ove. Znači, prvo imate to. Drugo, šta se dešava? U kiseloj sredini svi govore o titanijumu kao savršenom materijalu koji je bio kompatibilan, koji jeste visoko bio kompatibilan, ali nije bio inertan. Znači, ono što njega čini, da kažem, biokompatibilnim, odnosno da može da funkcioniše u telu tako da imitira prirodna tkiva i da ne smeta, odnosno da ne izaziva takozvane imunološke reakcije, taj kiseonički, odnosno oksidni sloj na površini. A kad smo bili sedmi osnovne i išli na hemiju, učili smo da kada ubaciš oksid
u kiselinu, a to je kisela sredina, koja je naravno još izraženija u uslovu infekcije, oksid se rastače. I šta se onda dešava? Onda imate titanijumske ione koji cirkulišu, idu u kost, pa iz kosti mogu, priča o propusljivim krvnim sudovima, onda idu i po telu i tako dalje. I uopšte cijela sada priča kod tih titanijumskih partikula koje se oslobađaju iz svih proteza je vrlo u jeku zato što nije zanemarljiva. Ne bih želala da plašim ljude. To je ono što se dešava kada se desi infekcija. Znači, poenta moje priče je da implanti kao rešenje, kao terapija, jer to je terapijsko rešenje, to nije estetsko rešenje. Znači, moraju dobro da budu planirani. Pacijent mora da bude dobro pripremljen. Lekar mora da ima savršen plan terapije i ovde možda još za jedan stepen, ako uopšte tako može da se kaže, ta aktivna uloga pacijenta u radu, odnosno u čuvanju te zdrave sredine oko implantata tako možda je i važnija. A ne, nije ono, znate, smešno mi je sada, ali često vidimo neke reklame, dođite za 24 sata, imat ćete celokupne implante u svojoj vilici. Da, može. To uopšte nije planirana terapija. Ajde, da ne ulazimo u detalje, možda i jeste, možda oni izlože samo taj zadnji deo, ja se nadam da je tako, ne bih voljela da je drugačije, ali da, definitivno u implantološkoj terapiji veliku, najveći, znači prosto, evo da kažemo ovako, postavljanje, odnosno ugradnje implantata je možda nama najjednostavnija i najkraća intervencija, koja donosi najviše novca, otvoreno kažem. Za 15 minuta vi ste zaradili ono što biste možda s drugim pacijentom zaradili za 5 sati rada. Ajde sada, da ne ulazimo u detalje, ali, znači prosto, to je realnost, pacijenta to najmanje boli. Posle parodontoloških klasičnih režanja, operacije, rešavanja džepa ili transplantata, rešavanja recesija, gami smajla, pacijenti su otečeni, sve ih logično, imate ranjavo mesto gde su uzimali taj transplantat i ostalo. Ovdje, mali rez, ugradite, pacijent nekad otekne, nekad oseti neki pritisak, dešava se da boli, ali to u odnosu na sve ostalo je potpuno zanemarivo. Ne želim da pričam o oralnoj hirurgiji, vađenje umnjaka i ostale stvari. Ali evo, da krenemo od parodontološke, parodontalne hirurgije koja je, da kažem, malo manje invazivna ili opsežna od oralne. Znači, sam čin ugradnje implantata je nešto što je jednostavno. Tehnički, evo da vas ne lažem, mislim, možete da naučite da ugradite implantat posle 5 ugradnje implantata, možete idete kod pacijenta i da ugradite. Uopšte, tehnički ništa spektakularno zahtevno. Međutim, problemi se javljaju zbog svega što se nije desilo pre i svega što se nije desilo posle. Znači, implantološka terapija je savršena ako je savršeno isplanirana, ukoliko su sve biološke faze ispraćene. Zato što vi morate da pratite biološke procese i kako organizam reaguje. To je zašto postoje protokoli, zašto se nešto tačno radi posle mesec dana, zašto nešto posle 3, posle 6 meseci. Znači, tačno se zna zašto se nešto radi, jer su neki naučnici uzeli i videli šta se to dešava na nivou ćelija faktora rasta i onda to. Ljudi to ne vole. I nije uvek krivica, u stvari, ne mogu da kažem da nije krivica lekara, zato što lekar treba da koriguje pacijenta, ali imamo pritisak pacijenata, dolaze pogotovo ljudi iz inostranstva. E, ja ću da dođem za vikend, hoću sve izvadi, stavi protetika, idem, putujem avion. Znate, to je veliki pritisak isto i na pacijente. A i druga stvar, u kontekstu savremenog sveta gde je sve toliko brzo i intenzivno, pa da vam kažem, nije baš prijatno se šetate bez zuba dok čekate da ovo, dok čekate sve, su to neke faze. I onda ukoliko ubrzavate nekada, pa da učinite, pa zato što tu se dešavaju problemi. Zato što jednostavno kažem, implantati jesu savršen koncept ukoliko ispratite sve biološke faze i ukoliko je sve ispravno ispraćeno. Ja imam bukvalno kolege koji nemaju komplikacije i imam kolege koji stalno imaju komplikacije. Da, mislim, da. Ali koriste isti implantate. Isti implant, isto sve. Ali upravo to, zašto neko ima problem i ne može jednostavno boriti se celog života sa parodontopatijom, a neko uopšte nema taj problem. Da li je genetika presudna ili spoj sa lošom oralnom higijenom ili potpuno neki treći faktor? E, ovo je baš lepo pitanje. Vidite, što se tiče genetike, sad tu pričamo o nekim specifičnim formama parodontopatije koje su se ranije zvale agresivne, mi smo to sada izbacili novom klasifikacijom i zovu se takozvane gradus C varijante, zovemo ih biološke varijante, zato što tu smatramo da čovjek ima takav genetski sklop koji reguliše zapaljenski odgovor, da jednostavno na jednu bakteriju pravi tako štetan odgovor kao što bi kod nekog sa nekim, da kažem, fiziološkim sklopom, znači puta 10, puta 100. I jednostavno tu taj zapaljenski odgovor koji sam imunitet proizvodi pravi štetu.
To je jedna grupa tih pacijenata. Ali da vam kažem, kod tih pacijenata, ukoliko su blagovremeno utvrđeni, najiskrenije rečeno, vi opet sa adekvatnim biološkim praćenjem faza, kada ćete da mu uklonite kamenac, kada ćete da rešite džepove, kada ćete dati antibiotik, koji antibiotik, kada ćete dati antiseptike, koliko dugo, u kom režimu, vi tako lako možete, ukoliko je u ranoj fazi, da ga stavite pod kontrolu, da on bude miran. Vi ga upozorite koji su to faktori. To, znate, cijelo telo u suštini funkcioniše po istom principu. Kao što kad vam pada imunitet, iskoči vam herpes, kao što kad odeš na sunce, iskoči ti herpes, kao što kada si trudan, jednostavno, ili si u menopauzi, razne neke stvari se dešavaju koje se inače ne dešavaju. Znači, tako isto sa desnima, tako u celom organizmu. Samo je pitanje šta se to kod vas specifično, koja egzotika je vaša egzotika. Znači, to je cela priča. Što se tiče genetike i tih specifičnih formi, nije tačno da ne mogu da se kontrolišu. Nije tačno, ti ljudi mogu da imaju i nekada imaju mnogo uspešnije implantate nego ljudi koji imaju klasične forme, jer mnogo više vode računa, jer mnogo češće idu kod parodontologa. Pa ako ga primetite u ranoj fazi, možete da ga, što mi kažemo na engleskom, revertujete. Znači, bukvalno da povratite taj negativan proces i da ga obrnete u pozitivan. Verujte mi, često pacijenti koji su imali neke teže forme parodontopatije bolje imaju ishode na implantatima jer su mnogo pažljiviji. Da, tako je. Znači, više obrate pažnju, usmere znači, se na čisto, to. Znači, čisto, eto, da, to je možda dobar primjer da shvatite do koje granice ta oralna higijena i dobre navike, jeftine navike, utiču na mnogo što. Da. Mija, da pređemo sada na ovaj jedan drugi deo priče. Već sam na početku podcasta i najavila i rekla šta si sve ostvarila sa tako malo godina, si sa 32 godine zaista zapažen uspeh imala. U Madridu si jednostavno ipak doživjela procvat, da kažem, da si jednostavno ušla u vrh taj sav naučnički, ako mogu tako da kažem. Takođe si ušla i u Evropsku federaciju parodontologije i stvarno je dosta toga urađeno na tvom planu kada je reč o tom uspešnom jednom radu u ovoj oblasti. Kako si uspjela sve to da postigneš? Pa, ovako kada napravite, stvarno jeste lepo, jeste velika stvar zaista. Moram da kažem da što se tiče mog posla, pa od studija i škole mogu slobodno da kažem, nikada nisam učila ispite za ocene, nikada ništa u životu nisam radila za pozicije, prosto to u sebi nemam. Ja moj posao obožavam. Ja sam obožavala studije, ja moj fakultet nisam osetila. Definitivno mnogo radim, ali meni je to, kako da kažem, prosto možda nisam takav model osobe. Znači, prosto ne gledam na stvari kao teško mi je. Ja volim sve, u mom životu mora sve da bude prisutno, mora da bude intenzivno, prosto tako i posao. Ja sam moj posao radila onako kako mi ga je život nametao i mnogo sam ponosna na to, eto, na to sam ponosna u moje karijeri, što baš nijednu poziciju, pa čak ni za izbor same specijalnosti, čak mi je i to bila ponuđena, da kažem, opcija, odnosno bila sam pozvana. Znači, profesor Leković je mene pozvao na parodontologiju kad sam bila četvrta godina studija, zato što sam na nekom studentskom kongresu dobila nagradu za najbolji rad. Ja u toj fazi nisam ni znala da ću se baviti parodontologijom, jer prosto ko je studirao stomatologiju zna da su četvrta i peta godina taj naš prvi kontakt gde uopšte realno upoznaješ šta koja grana fizički u poslu znači i šta to podrazumeva. Znači, pa sve nadalje. Evo, čak kad sam, znači, moj odlazak u Francusku je bio neka sledeća, ili ne, pre toga je bio deo doktorata, da. Pozivu profesora Sansa, ja sam otišla u Madrid, deo doktorata sam završila tamo. Profesor Sansa smatra, da kažem, ocem naše savremene parodontologije ili jednim od najuglednijih, ajde da ne budemo isključivi, to možda nije pošteno, najuglednijih parodontologa na svetu u domenu u našoj oblasti. Posle toga sam opet konkurisala za postdoc u našem ministarstvu onako i dobila sam eto taj postdoc u Francuskoj. Tamo su me pozvali da radim na fakultetu. Posle toga profesor Sans je posle par godina mene pozvao, hteo da pravi neki novi regenerativni centar, pa me, eto, opet nekako sve je bilo po pozivu. Isto, pristup sad Evropskoj federaciji za parodontologiju, to su, da kažem, ajde neke političke vode, da mislim u odnosu na primarnu profesiju, da ih tako nazovem. Znači, nije rad sa pacijentima, nije nauka, nije rad sa studentima. I tu sam otišla po pozivu. Bila sam,
verovatno prva u istoriji kada sam prvo sam ušla u taj naučni odbor ovaj, Evropske federacije za prodontologiju, koja je naša naj, u stvari glavna i vodeća verovatno organizacija na svetu generalno u domenu ovaj, stomatologije, iako opet ne volim da ovaj, tako generalizujem. Prosto u tom naučnom odboru se odlučio nekim budućim znači smernicama, šta su prioriteti, kako to da se i po pitanju edukacije i po pitanju lečenja, terapije. Da, vi dajte smernici celom svetu zapravo. Jest. Eto, i kad je bio taj poziv, ja nisam znala da je bio poziv, mene su obavestili iz Evropske federacije da su me ljudi iz izvršnog odbora kandidovali. Ja sam vjerojatno bila jedna od prvih u istoriji koja je morala posle kandidovanja da šalje dokumenta. Znači, prosto svaka stvar u mom životu koja se dešavala bila je na poziv. Nikad nisam jurila, nikad se nisam nametala. Znači, prosto svaka stvar koja mi se u životu dešavala je bila upravo onako, tako. Jeste. Ali meni je zaista zanimljivo, ja sam to i rekla na početku, da ti uopšte nisi želela, sad kažeš obožavaš svoj posao, ali nisi želela da studiraš stomatologiju. Ne, uopšte. Želela si medicinu. Tako je. Tvoja cijela porodica, već sam rekla, i akademici, profesori, poznati, sa svima sam radila intervjue, moram da kažem, sa celom tvojom porodicom. Da, i svi su stvarno, da kažem, onaj krem, što se kaže, medicine uopšte u Srbiji, ali tebi nisu dozvolili da studiraš ne. Medicinu. Zbog čega? Pa, što se tiče moje porodice, eto, sad opet ja počinjem sa stvarima ovaj, ovako, stvar, odnosno karakteristika moje porodice na koju sam ponosna je to što prosto mentalni i ljudski sklop je takav da se niko nikada nije osjećao posebno značajnim zato što je zato što je lekar, zato što je dekan, zato što je neurohirurg, zato što... To je, znači, i moj deda, Ljubisav, koji, eto, možda, ja sam najbliža bila sa mojim dedom, eto, sa Ljubisavom i sa Petrom, moj mamin otac koji nije iz medicine, on je bio pravnik, bio je diplomata. Znači, prosto, svi kažu da su mene dede podigle, što je donekle istina. Znači, Ljubiša uvek kad uđe u kuću, kaže, i kaže, profesor ili negde u restoran, kaže, jel ja imam beli mantil? Ja sam čovek, ja sam Ljubiša i nemoj da mi persiraš. Znači, prosto kod nas, eto, postoji taj neki ovaj, stav, jednostavno nemoj ti da se osjećaš mnogo važno što si lekar, ti si čovek, ti radiš svoj posao kao svaki drugi posao i ćao, radi svoje najbolje, ima da budeš najbolji, ima da imaš dobre ocene i to je to što ti interesa. Nemoj tu mnogo da sad... letiš i da misliš da si nešto važno, što si lekar i tako dalje. U tom smislu nisam bila, za razliku od jednog velikog broja dece koje potiču iz profesorskih porodica, nisam imala taj drill, sad ćeš ti da ideš na medicinu, ti moraš da nastaviš tradiciju i to. Imala sam obrnut smer, od roditelja moram da kažem. Znači, moj otac i moja majka su bili ekstremno protiv mog izbora medicine, jer su smatrali da je to nešto što je veliko žrtvovanje i privatnog života, i psihički, i fizički, u svakom nekom pogledu. I ovaj, jednostavno, to je bila možda prva zabrana koju sam imala u životu. Dobro, ajde. Nisi uspela da se izboriš tekako? Pa, ovako, ja sam pripremala moj prijemni tajno, da vam kažem. Da ti kažem, izvini, molim te, na persiranju. Znači, ja sam spremala, nisam mogla od toga da se odvojim, zato što znaš šta, kad celog života rasteš u medicini i kada između baleta i francuskog i klavira provodiš popodne sa dedom u laboratoriji sa miševima i pipetiraš, ne zato što je neko teren, nego zato što obožavaš ili na Barbie kući držiš mikroskop u kući, prosto znaš, kad nešto nemaš, prirodno, pa ti nemaš nikakvu drugu ideju, mislim, ne ono kao volim, ne volim, nego to nije opcija. Za mene je to bio baš šok onako, međutim imam tako blizak odnos sa roditeljima da, što se kaže, ovi ljudi me vole, verovatno ima neki dobar razlog zašto su baš tako zagriženi protiv nečega. Ja sam spremala taj prijemni tajno, međutim, naravno da me grizla savest, odnosno brinulo me i, ne, naravno, ja kad kažem zabranio, ne Bože, ako da sam upisala, ne bi se ništa desilo, ali vrlo su bili protiv toga. Ja sam onda našla stomatologiju kao alternativnu formu, ok, medicina je lekari, ali ne možeš da mi kažeš dežurstva dano-noćna, umiranje pacijenata, teške neke, ovaj, teška stanja. Ne možeš da mi kažeš treba ti 10 godina da bi uopšte ispecijalizirano učio svoj posao i to je dobro. Oni su se smejali kad sam ja to rekla i rekli su mi, pa čekaj, bre, kaj bre stomatologija? Pa šta ti znaš o stomatologiji, sam koliko ima zuba u glavi? Ja sam rekla,
to je moj maksimum, sad me ostavite onako na miru. Naravno, Ljubiša je to očajno preživeo. Deda nije mogao s tim da se pomiri, deda ima ideje da mi preseli indeks kad sam bila na letovanju i tako dalje. Nije meni to bila draga odluka, to je potpuno kompromisna odluka bila u mom životu, ali eto, donela sam je i rešila sam da je sledim. Međutim, posle završim u grani stomatologije koja je najbliža medicini. Znači, tako. U parodontologiji su i imunologija, i mikrobiologija, i biohemija, i genetika. Znači, bukvalno sve i spoj su u stvari čiste medicine i hirurgije. Jer ja moram da kažem, mene je privlačila i hirurgija. Da, moj dede je pa bio da. Bazičar, da. A moj tata je bio hirurg i mene je hirurgija... I tata odličan neurohirurg, moram da kažem, da. Jeste. I, ali, znaš šta sam htjela da te pitam, Mija? Nekako, ipak u svemu ovome, da si ostala, možda da si upisala medicinu, da si završila i sve to da je nastavljeno, uvek bi bilo da ti je neko čuvao leđa, da su te gurali, eto, poznata porodica, pa da si sve stekla zahvaljujući njima, ali ti si sve stekla zahvaljujući samoj sebi i tom odlasku u svet gde si sama morala se boriš i gde niko nije znao ko si ti. Mislim da si u pravu i moram krediti porodici, što se kaže, hvala im na tome, iako ja nisam neki, da kažem, u tom smislu sujetan tip i neki arivista koji moram da znam i moraju svi da znaju da sam... Ne, mene to, kažem, nismo u porodici tako vaspitani, na profesiju gledamo kao na svaki drugi posao koji obožavamo i radimo ga iz ljubavi, ne za titule, ne za slavu. Ali da, kad ovako pogledam, jeste, znači mi zato što definitivno ako kao jedna Srpkinja, devojka sa istoka, kako često umeju da nas nazivaju u zapadnoj Evropi, žensko ipak u medicini i dalje, jako se to menja, ali dalje, mislim, žene malo drugačije se sagledavaju. Prosto da, jeste na neki način dokaz i meni znači, ne u smislu da bih ja bila ponosa na sebe, nego kao neki onako, neko potvrda, ok, definitivno nije imalo veze sa prezimenom, pošto tamo niko ne zna da mi je tata neurohirurg i ko je i šta je i da je deda bio dekan, mislim, eto, u tom smislu da, jeste, to mi znači. Jer, evo na primjer u dede, kada sam na primjer polagala ispite, kako je to izgledalo, mene deda, pošto on najviše bio ovako referent za, za nauku, tate, onako jedna opuštena osoba koja, ajde dete, uživaj u životu, molim te, nemoj novne, upravo, molim te, nemoj, ajde, ma sve će to. Moja mama je advokat, ali ona bilo... diplomatski onako vaspitan, ajde nemoj mi pričaš, završi te knjige, položi ispit, kad je sledeći, ali Ljubiše broj, koliko ti je ostalo strana, koliko ti je ostalo, hoćeš imati vremena da ponoviš, Ljubiše bio potpuno, tata kaže da to njemu nikad nije radio, ali ja sam imala taj tretman i onda na primjer dobijem desetku i on kaže bravo, bravo, dobro je to. I onda me zove uveč i kaže, si izašla da se opustiš sa društvom, hoće da bude malo onako casual i da ne bude kao neko gunđalo. Da samo učiš, ja da. Ja kažem, evo jesam, naravno tradicionalno odmah čim se završi ispitni rok, odmah napolje, izlaženje i ostalo, kao svi Beograđani. I ja kažem, da, kaže, mogu te pitam nešto, nemoj se ljutiš. Mislim, ja znam da si ti naučila, da ti to sve znaš, ali moram te pitam, jesu ti videli prezime, odnosno, jesi sigurna da je to stvarno bilo za des? Mislim, znam ja da si ti naučila, ali misliš da ipak nije bilo zbog prezimena, jer, znaš, to su ipak bazične nauke, ali misliš da to nije baš, mislim, čisto eto, ma nema veze da nisi znala i da si znala, ali eto tako. I onda kažem, deda, razgovor je završen, molim te. Sve sam naučila, sve sam znala, apsolutno mi nijedna ocena nije poklonjena. Pa da, tako da, da. Mislim, znači, potvrda iz inostranstva, odnosno gde ste jedna osoba kao svaka druga ili možda i sa nekim negativnim, jeli, pred pozicijama, znači. Ali imaju negativne, eto, upravo to neke komentare zbog toga što si Srpkinja ili nemaju? I koliko tebi znači, da kažem upravo to, da promovišeš našu zemlju u svetu? Meni je od izuzetnog značaja da promovišem našu zemlju. Rekla sam, mislim, znate Ljubiša koliko god je bio po belom svetu, uvek se vraća i nikad nije pristao da ode iz zemlje. Moram da kažem da je na neki način i bio ljut kad sam ja otišla, da ne kažem razočaran. Njemu se to nije svidelo kao opcija. S druge strane, imam diplomatski majčin deo porodice, znači prosto sam vaspitana da volim svoju zemlju, ne...
fizički, nego prosto nije bilo drugčeg. Ja sam zaista jako vezana za moju zemlju i realno rečeno imala sam tu privilegiju da se krećem među najeminentnijim ljudima u mojoj, pa ne samo u mojoj, u medicinskoj ovaj profesiji, jer kad sam otišla u Francusku, ja sam se, mogu slobodno kažem, okrenula više medicini nego stomatologiji. Znači, zaista, naš mentalni sklop, naš intelektualni sklop, naša škola, naš kapacitet integrativne inteligencije, kreativnost, brzina, kako se sve to nekako zajedno ublenduje. Ja to zaista nigde nisam videla. Najiskrenije rečeno, najracionalnije rečeno. Ja uopšte ne idealizujem naš svet, nažalost, ili na sreću da vam kažem, možda u nekom slučaju mi imamo vrlo nezgodne neke karakteristike, ali ovaj, zaista... prosto vrlo mi je bilo uvek stalo da se to naglasi. Ja sam neko koji stvarno trudim se zaista da budem racionalna i da ne budem pristrasna, pogotovo što ovde nema potrebe za tim. Da, nezgodno je u inostranstvu. Mi smo zemlja sa istoka, mi nismo iz Evrope. Ne znam s kog smo kontinenta, ali nismo iz Evrope. Ta devojka sa istoka, pa eto, prosto vidite... Mislim, mi Beograđanke i Srpkinje, mi se onako doterujemo, ne nešto vulgarno, ali normalno nam je da se isfeniramo, da se našminkamo, da namažemo lak i tako dalje. Znači, to na zapadu štrči takođe, jer iznenadila bi se kad bi videla do koje granice neki naši kulturološko-higijenski, nutritivni, estetski ovaj momenti potpuno štrče. I onda automatski to iritira i izdvaja. Znači, imaju neki odmah gard, pa... Apsolutno. Da li se ošte zaslužila to što jesi? Onda kreću ta neka pitanja, podpitanja. Zašto tako lepo izgledaš? A kako si ova, zašto ova, to se ovo, pa... Naravno, ovaj, bilo je tu, apsolutno, ne, to ne zaslužuje, naravno, i to je u suštini neprofesionalno, pogotovo u toj Evropi koja se zalaže toliko za tu neutralnost, inkluzivnost i tako dalje. Ne, to je potpuno deplasirano. Iznenadila bi se kakvi su bili komentari, na primjer, kod mene, ovaj, kad sam radila u Insermu, dođe devojka iz Hrvatske, Dunja, naravno, svi Jugosloveni se nekako uvek grupišu zajedno, druži lakše, se jednostavno, naravno, to je taj isti mentalitet nevezano za politiku i to i toga, pogotovo u nauci i medicini, pa i ovako, nije ljudsko, bitno, mislim, da. Ja zaista nikad u životu nisam primetila bilo šta, pa i u EFP-u, uvek smo nekako svi zajedno. I naravno, Dunja, devojka kod mene, ja kažem, naravno, dođi sve što treba, možeš u mojoj sobi da budeš, jer je ona bila privremena, ja sam imala, naravno, svoj ovaj ofis. I onda, znate, dođe neka žena i kaže, ja, hoćete vi sada da se tu pobijete, Hrvatska, Srbija, nemojte, ali kroz šalu i kroz podsmeh, znate, bilo je mnogo toga. Ne biste verovali da se takve stvari dešavaju u jednom, da kažete, intelektualnom, da kažem, razvijenom, no, neprimitivnom, da, razumete? Tako da, da, nažalost, to je stalno prisutno, ali onda ulogu igrate vi, jer vi možete se upecati i da to pogoršate ili možete, ono što sam ja pokušala da odgovorite sa osmehom. Ne sa osmehom, nego da promenite potpuno ceo taj, ovaj, no, sa određenom dinamikom, sa visokom dozom tolerancije, gutanja knedla i svega što uz to ide, psovanja u sebi, naravno, i tako dalje. Mi ne može, nama su psovke glavni antistres, jel tako? Ove, ja se uvek šalim, naše psovke ne mogu da se prevedu i nemaju, nije njihova uloga u tom pogrubnom značenju, nego u antistresu i ekspresija. Šalim se malo, naravno. Međutim, ovaj, meni je uvek bio upravo cilj da tim ljudima promenim ideju o tome i mislim da sam u tome dosta i uspela. I to pokazuju ove neke stvari, zato što kad bih uopšte ja uspela da uđem u Evropsku federaciju za parodontologiju, čak kad sam bila izabrana za profesora u ovaj, Francuskoj zbog mog porekla, ja sam morala da idem na taj neki specifičan na državnom nivou da budem izabrana. Znači, ne na mom fakultetu, nego da idem na konkurenciju sa celom državom i tako dalje. Znate, kako da vam kažem, od svih Francuza su dali tu poziciju meni. Znači, može. Može, mora, što se kaže, sa verom u Boga. Tako je. Smirivanje, plan i kontrola, ideja i upornost i tvrdoglavost, a to nama ne manjka kao narodu. Mislim da nam je to glavni zaštitni onako mehanizam. I to je to. To je to, to je sve ključno, jednostavno i neki možda recept za uspeh. Imaš li neka pravila za srećan život? Pa dobro, ajde sad, to je vrlo filozofsko pitanje, onda ide filozofski odgovor.
pravilo za srećan život je mir u duši, ljubav u tebi, ljubav iz tebi, ljubav oko tebe. To je pravilo. Sad, to može da zvuči ovako jednostavno, a možda zvuči i suviše filozofski, ali u suštini baš je tako. Znači, ako ti nisi miran sam sa sobom, ti ne možeš da osluškuješ uopšte šta je tebi važno, šta te čini srećim. A ti ako nisi srećan, ti ne možeš da budeš, osim što traćeš svoj život koji imaš, jel, jedan. Znači, prosto na dnevnom nivou ti si potpuno destruktivan. Ti traćeš svoj život, tuđe živote, ništa ne radiš dobro. A ti ako znaš šta hoćeš i šta nećeš i šta voliš, ti ćeš da konstruišeš taj svoj mikrosvet, ti ćeš da budeš zadovoljan, imaćeš ljubav u sebi, širit ćeš ljubav. Ljudi, kada ti širiš ljubav, pa čak i ako su oni malo neraspoloženi ili u nekom stanju, promenit ćeš im to. Znači, i onda se uopšte pravi taj jedan balon lepote koji je konstruktivan, zdrav i pristojan. A konto zdravlja psa, eto da kažem, kad bih sad pogledala onako široko celu modernu medicinu, a zaista mislim da imam priliku da bukvalno se bavim najmodernijom medicinom, znači, verujte mi, opet se vratim na jednu totalno bazičnu stvar. Jedan od prvih predmeta koje mi učimo na stomatologiji medicine je fiziologija. I imamo tog famoznog Guytona, ogromno koga učimo, i sada jedna od prvih stvari koja kaže, telo je zasnovano na principu homeostaze, znači blagostanja koje je dinamičko. Što znači, to se stalno menja, malo poraste, malo ovo, ovo ako poraste, ono će da padne, ono će... I to mi je princip za zdravlje i za ceo život. Znači, nesavršenost, biti normalan. I naći balans. Naći balans, da znaš šta hoćeš, okruži se bre normalnim stvarima. Nemoj sebi da postavljaš ne znam kakve ciljeve. Nemoj da se baviš time da menjaš svet i tako dalje. Okruži se porodicom, prijateljima, radi taj svoj posao, izaberi posao koji voliš, radi ga iz ljubavi, neka taj posao tebe puni. Mi ipak 60 ili 70% života provedemo na poslu. Jako je bitno da to što radiš, da to bude lepo, da ga voliš, da stvaraš lepo, da su ti ljudi koji su na poslu lepi, da malo to tvoje okruženje, staviš neke stikere, neki poster. Znači, to su tako neke bazične stvari koje su u stvari ključne. I ti ako nisi srećan, ako nisi miran, ako si stalno u toj, u tom grču, naboju, naravno, da ne možeš da budeš zdrav. Tako je. Ako nisi zdrav, kako da budeš srećan? Ima ljudi koji kažu, jo, boli me želudac svako jutro kad krenem na posao. To nije normalno, kako? Jednostavno. Pa, naravno. Ali znaš šta, ti si jako pozitivna osoba i ja to jako volim, jer ja se trudim nekako da uvek budem pozitivna. Istina? I da širim tu pozitivnost. Ali ima onih energetskih vampira koji dođu i kažu, kako možeš uvek da budeš nasmejana? Činjenica, ali to je sad taj metod odbrane. Ti ne možeš da se protiv toga boriš i da se odbraniš od toga ako ti nisi miran sa sobom. Tako je. Znači, mi moramo u današnjem svetu, gde je sve toliko intenzivno, sve dostupno, medicinski, filmovi, izlasci, hrana, sve. Ti si na bombardu, znači, ne nužno loše stvari, dobre stvari. Tako te lako vuče da se bukvalno dezorijentišeš i ti više ne znaš šta hoćeš, šta nećeš. Ti ne možeš da uživaš u tome. Ti ako si sav raštimovan, ti ne možeš da se odbraniš od ovoga. A taj čovjek od koga treba da kažemo da se odbraniš, ti se braniš ako si ti stabilan i ako stalno recikliraš u stvari tu lepu energiju oko sebe. Moj prijatelj, moj komšija, moj prodavac na pijaci, moj... Okruženje najvažnije. Jer to je život. Yes. To je život. Drago mi je da si rekla kad si došla kod nas na snimanje podcasta da ti se sviđa naš tim, naše okruženje, da si odmah primetila tu pozitivnu energiju. Prelepo. Znači, stvarno divno, ali onda automatski se to vidi u podcastu. Znači, ton, energija koja se u stvari oslobađaju, to je taj tim koji je iza i to je to. Znači, to nije ima mogućnost, ima visoke tehnologije, nego je to tim i to su ljudi, jer to je život. Zato sam rekla, mir u duši, tako ljubav. Je. To je ono što je u bazi svega, zdravlja, tako, života i ostalog. I stvarno, treba da naučimo sebe da iskontrolišemo, iskalibrišemo u najlepšem smislu i za najlepše stvari. Tako je. To je cilj. To je poenta. I to se uvek vidi. Mija, zamolit ću te da staviš manžetnu, da ti izmerimo krvni pritisak. Ajde. Ali brineš o zdravlju. Koliko brineš o zdravom životu? Pa da vam... sada, to je opet priča jedna. Nisam opterećena u smislu da brojem kalorije, da uzimam hiljade suplemenata i mislim da je to jako loše. Mislim da je najveći neprijatelj savremenog zdravlja uopšte koji ljudi i sreće životne, jer to ide zajedno, neumerenost. Neumerenost u svemu. Idemo, režimi ishrane, suplementi, 20 miligrama, 100 miligrama, 1000 miligrama, ovoga. Ne.
kad bi se samo ponašali normalno, ali na duge staze. Jer opet, nažalost, ljudi se obično okrenu tim nekim zdravim navikama kada nastane problem. A tada definitivno to ne može mnogo da pomognete, neke zdrave navike. Tada morate da nešto lečite, je li tako? Znači, u životu samo treba biti normalan, poštovati sebe, zdravlje ljude oko sebe na jedan normalan način i biti umeren. I sa takvim ponašanjem, a sa našom kulturom, našim bakama, koji i dalje su prisutne u odgoju i onome, uopšte u našem profilisanju, jer ja sam apsolutno uverena da sve dolazi, da sve apsolutno dolazi iz kuće. Znači, ukoliko ste vi umereni, ponašate se samo normalno, ja sam apsolutno uverena, uz neke minimalne napore vi možete da ostanete zdravi i još ćete da budete dobri za sebe i za okruženje. Tako da, ja mislim da je umerenost ključ apsolutno, apsolutno svega. Svega, da. A sad ćete da vidite kako su zdravstveni radnici nevaljali, pa mere pritisak preko preko garderobe. Ali očica će se sigurno, zato što je, evo vidjet ćemo, samo pritisni start pa da vidimo, eto šta je pokazao i aparat. Evo, 115 sa 90. Obično kad izmerim bude tako. E, pa dobro. Eto, neće dobro da me grdi tetka kardiolog. Ne. Tetki, možeš da kažeš da je pritisak bio dobar, bar u našem podcastu. Mija, uskoro se vraćaš u Francusku, postoji jedan plan da ćeš uskoro živeti u Švajcarskoj, dakle, pronosit ćeš glas Srbije, da kažem, i dalje po celom svetu. Naravno. Uskoro se, dakle, vraćaš, ali Beograd ti uvek nedostaje. Uvek. Znači, šta ti najviše nedostaje, eto, kada odeš u beli svet? Pa, Beograd je moj grad i ja zaista se osjećam, kad me pitaš šta si ti, ja sam Beograđanka, ali ne po poreklu, nego po definiciji. Meni na mojim društvenim mrežama i na piše često Belgrade girl. Znači, čak i da ljudi koji nisu odavde znaju da je to, eto, moja definicija, sve mi nedostaje. Moje punjenje baterija je Beograd. Znači, šta god radila, gde god iša, koliko god je sve to lepo i naporno i kako god, moje baterije se pune u Beogradu i to je jedna celina. Evo, kada, na primer, se uželim i kada razmišljam šta bih sad radila u Beogradu, šta mi nedostaje kad sam tamo, nedostaje mi, ja živim na Vračaru, nedostaje mi da ustanem, odem, napravim moj džir na Kalenić pijaci. Ipak je moja baka bokeljka, znači hrana i dobra kuhinja su uvek vrlo bitan segment, da prošetam po Kalenić pijaci, da malo porazgovaram sa seljacima. Ja nekad ih smešno pitam koja koriste pesticide, pa oni onda mene nauče onda zašto je nešto zdravo i meni, to su stvari koje meni nedostaju u inostranstvu i to mene puni. Posle toga odem u prezent, popijem kafu, tu pričam sa mojim društvom iz prezenta. I onda šta, naravno, tu su dnevna kafa sa drugaricama i tako dalje. Ovde se obično, pošto ja i dalje sarađujem sa srpskim institucijama, uvek se ubaci neki sastančić sa biološkim institutom, sa stomatološkim fakultetom, mislim uvek se nešto tako, to i ne računam u posao, to je onako sastavni deo. I onda šta volim i šta je neka institucija sa mojim društvom, naravno društvo je jako bitan faktor, znači dođu kod mene, ja im kuvam, mi se posadimo u moju kuhinju i sada tu večeramo i to, znači nema, apsolutno nema nijedne alternative, nijednog mesta, pored svih divnih mesta i restorana i kafana i kafića koje mogu da nam zamene to. I to je neka naša onako tradicija. Pidžama party. Otprilike, da. I onda tu kreće se od malo idem, a izvadio sam ovaj implanta, ta idem na pijacu, idem na more, sad sam ovde, znaš, ona se udala i to. Da neko sluša sa strane, rekao bi, joj, ovo je strašno. Ali to su neke naše, onako, neke naše male tradicije na koje smo svi onako naviknuti. Jako ponosni, pa naravno. Jeste. Mija, mnogo ti hvala što si došla kod nas, što si bila gost našeg podcasta i što smo o svemu ovome razgovarali. Hvala tebi na pozivu. Još jednom hvala na divnom promovisanju dobre medicine na pravi način i hvala na svim pitanjima. Meni je bilo jako prijatno. Hvala, drago mi je zbog toga da smo bili opušteni u ovom razgovoru. Naravno, pričat ćemo i o nekim drugim temama. Čim budeš radila nekom novom istraživanju i nečemu što je značajno da prenesemo građanima Srbije svakako. Sa zadovoljstvom. Hvala ti još jednom. A hvala i vama što ste bili deo još jednog podcasta Zdrav životni vodič sa Danijelom Davidov-Kesar. Naša gošća je bila doktorka Mija Rakić, a neki novi gost se očekuje i sledeće srede u 18 časova. Naravno da ne pomenemo i da je prijatelj našeg podcasta Prizma Kragujevac. Vidimo se i sledeće srede u 18 časova, a do tada, naravno, ostanite zdravi.